Ja ću početi. Uzet ću sjajni srebrni papir. Pokriću celu kuću sa njim. Izgleda tako slatko. Sviđa mi se. Gledaj, šta je ovo još? Prestani, Alisa, dosta. O ne, sva sam u nekom zlatnom papiru. Ups, izvini, Molly. Ovo mi treba za ukrašavanje kućice. Pogledaj, radim to sama. Ovakva lepota ispada. Baš slatko, jel da? Sada moja kuća još više sija zlatom. Moja lutka je oduševljena, baš mi je drago. A sad ću ukrasiti prozore sjajnim okvirima. A šta je kod Molly? Moja lutka je našla savršene srebrne zvezde. Zalepit ću ih po celoj kući. Biće tako lepo. Da, super. Gledajte, to je tako slatko. I ovdje još jednu zvezdicu. I meni je došla ideja. Imam zlatnu foliju i lepak pištolj. Sad ću nacrtati lepu zorak uz pomoć lepka. Odlično! A sad ću ga skinuti. Wow, kako je lepo! A zalepit ću to na kućicu. Uspelo je! Moja lutka je tako srećna. A znači srećna sam i ja. Naša kuća je bolja. Što? Ne, to nije istina! Skloni se! Ćuti! O ne, lutke se svađaju. Tvoja lutka je kriva za sve. Eto ti! Šta? Alisa, tako si bezobrazna? Eto i tebi? Jel tako? I ja mogu da te uprljam. I ja tebe? Prestani! To ti prestani, eto ti! To si ti počela? Zašto imam srebrnu haljinu? Kakav užas! Moram hitno da promenim to. Fu, tako je bolje? Da, sad je sve kako treba. Ma daj, a ja imam srebrne šljokice. To će me brzo vratiti u moj prethodni izgled. Eto, sad sam prava lepotica. Srebrna boja je najbolja. Devojke, obe polovine kuće su ispale tako slatke i lepe. Vaše lutke su sigurno spremne. Čak su napravile zajednički balkon. Ostaje vam samo da ga ofarbate. Hajde, vadite svoje čepkice sa bojama i počnite da radite. Došla mi je ideja. Butleru, donesi mi zlatnu polugu. A sada uzimam vatru i topim zlato. Kako zlato lepo curi. Ispala je prelepa stepenica. I stavit ću ovdje divnu ogradu. Uspeli smo. Oho, devojke, napravili ste balkon za svoje lutke. Svaka vam čast. Ispalo je divno. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Našla sam vrlo slatke zlatne kamenčiće. Sad ću napraviti stazu u dvorištu ispred kuće. Ispada tako lepo. A veoma mi se sviđa zlatna varijanta. Cool. Hej, šta je ovo? A ja ću imati srebrnu stazu. Ona izgleda mnogo bolje. Nije tačno. Smislila sam. Neka u centru stoji zlatna fontana. Pa dobro, ali voda će onda biti srebrna. Da, tako je lepo. Ne samo srebrna, već i zlatna. Da, lepota. Molly, šta ćeš još smisliti, a? Ja već znam. Ovdje će biti srebrna bašta. Stavit ću drvo i žbun. Uspelo je. I koga hoćeš da iznenadiš time? I ja sam napravila prelepu baštu, pogledaj. Devojke, napravili ste odlična dvorišta za svoje lutke. Hajde da vidimo celu sliku. Zlatni deo kuće je tako lep i skup. I srebrni deo je ispao divno. Sve zajedno izgleda prelepo.
A sad je red na sobe u kući. Hajde da vidimo šta je smislila Molly. Kako je prazno. Dodat ću dijamante. Da. A sad mi treba moja srebrna fanta. Eto je. Sipat ću je u kalup. A zatim zaladiti. A sada sklanjam kalup i ispala je lepa srebrna kolona. Odlično. Tu će biti krevet. I stavit ću srebrnu posteljinu. A šta je kod tebe, Alisa? Moji radnici će sve uraditi umjesto mene. Treba im samo zlatna poluga. Oni će odmah napraviti zlatne kolone. Odlično! Pogledajte, izgledaju prelepo. A sad mi donesite krevet odmah. Super! Stavit ću ga ovdje. Da. Lepota. A ovdje ću okačiti mašnu. A ovdje ću staviti maneken sa zlatnom halinom. A tu će stajati police. A rasporedit ću sve aksesuare molutke. A tu će biti stočić. Tako je lep, zlatan. A tu će se moja lutka svako jutro šminkati i diviti svojoj lepoti. A šta je smislila Molly? Gledaj, u spavačoj sobi bit će garderoba moje lutke. Ona obožava da se oblači. Organizuje prave modne revije za mene. Tako si divna, da. Ma daj, samo pogledaj kakvu divnu kolekciju torbi ima moja lutka. Njena šminka je samo od luksuznih brendova. Moja lutka zaslužuje samo najbolje. I moja isto. Ti si tako divna, lutko. Šta je s tobom? Čujem kako ti stomak krči. Sad ću to odmah riješiti. Napravit ću ti kuhinju. Stavit ću zlatne pločice. A tu će biti police. Rasporedit ću sve sastojke. Tu će biti stolove i stolice. Sedi, lutko. Evo tvoje hrane. A sad je vreme za jelo. Da, to je ukusno. Šta to leti? Molly, šta ovdje radi tvoja lopta? Vraćam ti. Izvini, Alisa. Dobro, šala nije uspjela. Dakle, trebaju mi plažni suncobrani. Stavit ću ih ovdje. A tu će biti ležaljke. I ukrasit ću prostor biljkama. A tu ću staviti figurice slatkih morskih lavova. Wow, devojke, izgledate sjajno. Molly sada ima svoj srebrni bazen. Super! Ima pravo odmaralište na prvom spratu. Uspjeli ste da napravite jednu divnu kućicu. Možete biti ponosne jedna na drugu. Baci kocku. Svaka ti čast. I tebi. Pogledajte kakva lepa kuća. Dakle, vadim iz svog ranca sve moje zlatne stvari za školu. Apsolutno sve mi od zlata. Čak imam i sjajnu zlatnu tkaninu. A zalepit ću je na svoj ranac. O, da, to je prelepo. Ma daj, pogledaj šta ja imam. Ovo je srebrna tkanina. Odlično će izgledati unutra mog ranca. Da, a sada stavljam lepak ovdje. I dodajem srebrnu traku. Kako lepo. Baš mi se sviđa. Moj ranac izgleda predobro. Šta? Pa ne. Ja sam smislila nešto mnogo bolje. Imam zlatni lančić. Eto ga. A zalepit ću ga okolo. Tako je. A tu ću staviti pregradu. A sada uzimam zlatne šljokice i četkicu. Obožavam zlato. A zatim uzimam ovu kesicu. Unutra ću sipati sve ove šljokice. Da, tako je. A zatvaram. A sada stavljam dve ove vreće iznad. A u sredini će stajati lampa. Tu ću ukrasiti sve zlatnim školjkama. Lepota. Ali to još nije sve.
Dodat ću ovu rasvetu. Baš je lepa. Sada moja sirena ima mesto za odmor. Uživaj, draga. Volim te. O, da. Bez svetla je još bolje. Hej, Molly, bu! Sviđa mi se da te plašim. Znaš, ja sam također smislila nešto zanimljivo. Uzet ću kutiju. Da, izvadit ću sve ukrase, a unutra staviti mekane jastuke. Eto, a na drugi sprat ću staviti 2 takve fotelje. A između će stajati ovakav lep sto. Super! Ovdje ću pričvrstiti rasvjetu sa disko kuglama. Gotovo! Sada moja sirena može da živi na drugom spratu. Isključit ću svetlo. Da vidimo. O, da, to je prelepo. Wow, devojke, ispalo vam je zaista dobro. Odlično ste se snašle. Svaka čast. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Na prvom spratu ću staviti zlatnu vreću za sedenje. Jao, moja sirena nešto nije zadovoljna. Šta, ne sviđa ti se? U redu, sad ću nekako ukrasiti ovu vreću. Pričvrstit ću školjku. I ukrasiti sve zlatnim biserima. Dodat ću još malo ukrasa. Lepu postelinu i jastuke. Eto, sad imaš pravi krevet. Okačit ću ovdje baldahin. I to je to. Sada možeš da se odmaraš. To će biti tvoja spavaća soba. A tu ću okačiti sliku. A ovdje ću staviti kovčeg sa blagom. Gotovo. Pa šta? Moja sirena također ima svoj krevet. Srebrni. O, njoj se jako sviđa. Baš mi je drago. A sada hajde da napravimo policu. A nacrtat ću je na papiru. Aha, tako je. Sada sečem. Još malo. Gotovo. A dodat ću malo lepka. I ovdje malo. Treća daska i eto! A vidi, sad imaš 3 lepe police. A rasporedit ću na njima svu šminku moje sirene. A tu ću okačiti sliku. A ovdje neka bude tepih. O, ispalo je tako lepo. A vidim da je moja sirena oduševljena. Uživaj, draga. O, što da radim ovdje? Treba razmisliti. A, znam! Stavit ću ovdje što više sjajnih ukrasa. Da, i još više. Eto, sad je dovoljno. A dodat ću još malo lepih detalja. A morske zvezde. A tu ću pričvrstiti dasku. Eto, sada moja sirena može da skoči odavde pravo u bazen. Skoči! O, da, to je skok na 5+. Ti si divna! Molly, a šta ti planiraš da uradiš? Dok tvoja sirena pliva u srebru, moje će plivati u zlatu. Da. Tako je. A sad ću napraviti ukras od zlatnog papira. Treba ga malo zgužvati i to je to. Divno, ali to još nije sve. Stavit ću školjke i kamenčiće. Tu će biti tobogan. I to je to. Sada moja sirena može da isproba svoj bazen. Kako je cool. Obožavam te, draga. Bravo! Wow, čak ste smislile da napravite bazen za svoje sirene. To je jako kreativno. Idemo dalje. Kako je slatko gledati kako se vi, devojke, tako lepo igrate. Svaka vam čast. Jeste čuli? To je zvono. Čas je završen.
A evo i drugara iz razreda koji su već došli da vide vaše kuće za sirene. Dakle, svako ovdje ima svoju sirenu i svi žele da se igraju u vašim kućicama. A šta? O ne, šta se dešava? Hej, šta to radite? Zašto me niste pozvali? Ja imam sirenu. Hoću i ja da se igram sa vama. O, to je tako zabavno. Otkazujem časove danas. Tako se lepo igramo. Nisam mislila da će ovako ispasti. Alisa, sad smo zajedno najpopularnije devojke u školi. Bićemo prijateljice. I naše sirene isto.